severni pol. Sneg i led svuda. Ovo je kuća Deda Mraza. Ovo je čak pun poklona. Veliki i težak. Mnogo sam star. Strašno sam ostario. Kako je teško. Moja leđa. Deda Mraze, požuri. Vežbaj, vežbaj, Božić stiže. A šta da se radi? Vežbati se mora. 1, 2. 1, 2. 1, 2. A vidi me sada. Potpuno sam spreman. Božić se bliži. Ovo su Deda Mrazove snezanke. Velike, ali prazne. Brzo, brzo, Božić stiže. Joj, joj, brzo, brzo, Božić stiže. Ups. Samo polako, vežbaj, vežbaj, Božić stiže. Samo polako, samo polako, samo tako, samo polako, samo... Opa! Božić stiže. Priprema. Pozor, polećemo! Sletanje! Sletanje je teško. Samo pažljivo, vežbaj, vežbaj, Božić stiže. Priprema. Pozor, poleće. Samo pažljivo, samo pažljivo, samo pažljivo. Sletanje je dobro. Srećan Božić!